Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo domaće pileće kobasice. Idemo! Prvo što ću raditi, 1 kg pilećeg filea. Iseći ću na krupnije komade. Evo ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Ovako isečen pileći file izlupat ću sa težim nožem ili sa sataricom. Nemojte ga samleti, nego baš ovako da ga usitnimo, da nam ostanu malo krupniji komadi. Evo, meso treba da izgleda ovako. I ovako pripremljeno meso preručit ću u jednu činiju. Sljedeće što radim, odvojit ću kožu i kost sa 8 karabataka. Idete uz kost, zasecate sa nožem. I odvojit ćemo kosku. A kost i kožu sačuvajte pa ćemo posle skuvati bujon. Evo ovako treba da izgleda. I tako ću odraditi sve karabatake. I ovako sređene karabatake sečemo isto na krupnije komade. Evo ovako ove veličine i tako ćemo iseći svo meso. I ovako isečene karabatake isto ćemo uraditi kao i belo meso, uzeti teži nož i izlupati. Usitniti što više može. Usitnjeno meso treba da izgleda ovako i sastavit ću ga sa belim mesom. Kožu i kosti stavila sam u jednu šerpu, naliću litar vode. Od momenta kada provri, kuvaću 30 minuta. Pileći bujon se skuvao i sada ćemo začiniti meso. Dodat ću na vrh kašičice bibera, dodat ću punu supenu kašiku soli i usitnit ću 2 čena belog luka u presi. Dodajem 160 ml pilećeg bujona i sve zajedno ovo mešam da se lepo sjedini. Kada smo sve sastojke promešali, sada ću činiju prekriti sa folijom i nositi u frižider da odstoji preko noći. I evo meso je odstojalo preko noći i pre nego što krenemo da pravimo kobasicu, odložit ćemo sa strane, uzet ću jednu kesu za pečenje i nju ću iseći sa strane da je raširim. I sad ću i s ove druge strane isprastići. I dobili smo veći celofan. Sad ću skinuti celofan i pokazati vam kako izgleda meso što je odstojalo preko noći. Pogledajte kako se steglo fino i masa je kompaktna da možemo lakše da radimo. I sada prelazimo dalje na posao. Sad ću crvenu slatku mlevenu papriku posuti po celofanu. Ona će dati lepu boju kobasici. Od ove smese koje sam napravila podelit ću na pola jer ću napraviti 2 kobasice. Uzimam meso i stavljam na celofan da oblikujemo, da napravimo kobasicu.
sada ćemo urolati i napraviti kobasicu. Kada smo napravili ovako rolat, krajeve ćemo uvrnuti da se kobasica dobro stegne i ovaj deo uvrćemo kao bombon. Koristit ću kanap od jute, a neka vam neko pridrži ovako da vam pomogne, da možete da zavežete krajeve. Dobro zavežite i pričvrstite. I ovako odsečete. Kada sam vezala ovaj kraj, tako isto dobro uvrnete i ovaj drugi kraj, da se meso sabije i neka vam neko pomogne i zavežete čvrsto isto na isti način. Sljedeće što radim, uzet ću ovako jedan duži kanap i zavezat ću ovdje na kraj da obezbedimo kobasicu da bude kompaktna i sad ćemo krenuti vezivanje. Kad smo zavezali za ovaj kraj kanap, idete sad ovako, dođete do jednog dela, uzmete kanap, prebacite ispod, a s ovim prstom držite kanap da vam ne ode, provučete, izvučete kanap i zategnete. Onda opet idemo, isti metod, držite, provučete ispod, provučete ovamo ovaj gornji deo, zategnete i zavežete za drugi kraj, čvrsto omotate da se lepo kobasica drži. Kad smo ovako zavezali kobasicu, iseći ću ove krajeve celofana, ovaj kanap, evo vidite kako ona izgleda, i na takav isti princip ćemo uraditi i drugu kobasicu. I evo salame su spremne, pokazat ću vam dva načina kako možete da ih spremite. Ovu jednu ću peći i stavit ću u vatrostalnu činiju, a ovu drugu ću kuvati i stavit ću je u dublju šerpu. Sada u šerpu sipam hladnu vodu. Ovako nalite da prekrije voda kobasicu i nosimo na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite na srednju temperaturu i kuvajte sat vremena. A ovu kobasicu koju ću peći nosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni i pečem je sat vremena. I evo naše kobasice su gotove, jedna je pečena, druga je kuvana i sada ću ovu kuvanu izvaditi u drugu činiju da se lepo ohladi. I sada ću ovako ostaviti kobasice da se potpuno ohlade. I evo naša pileća kobasica se prohladila i sada ću je izvaditi iz folije. Preseći ću kanap i istići. Prvo ćemo iseći pečenu kobasicu. Da vidimo kako je ispala. I sad ću iseći jednu krišku da vidite kako je kompaktna i čvrsta. Vidite kako je fantastična. A ukus ćemo probati kasnije. I sada ćemo iseći kuvanu kobasicu. Pogledajte isto kako je čvrsta, kompaktna. I evo sad ćemo iseći još jedno parče. Fantastične su. Sad ćemo poslužiti naše fantastične pileće kobasice. Poslužit ćemo uz sirni namaz. Miris je fantastičan, a o ukusu neću da vam govorim, to morate da napravite i da probate. Poslužite ovako kao sendvič uz vašu omiljenu salatu i uživajte. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove pileće domaće kobasice. Prijatno! Ovdje imam 7 pilećih filea
I prvo što ću raditi, poređat ću ih na dasku. Sad mi treba jedna čačkalica i sa njom ću izbockati meso. Zatim meso stavljam u činiju. Sada ćemo dodati začine. Dodajem 1 kašiku soja sosa, 1 kašiku paradajz paste, 2 kašike gustog jogurta, kašičica karija, dodat ću kašičicu soli, dodat ću bibera, suvog začina, pola kašičice, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, 2 kašike maslinovog ulja i treba će mi 1 samleven sveži luk. I samleven luk dodajem na meso. I sada ću sve ove začine pomešati sa mesom. Raširila sam streč foliju i sada na nju ređam meso. I sada ću uviti meso u rolu. I vezat ću krajeve kanapom da se ne odmotaju. I tako ću odraditi i drugu stranu. I ovako pripremljeno meso odnosim u zamrzivač na 6 sati. I evo meso se zamrzlo i sada ću ga otvoriti. Evo ovako otvorite sa jedne strane i sečete koliko vama treba i ostatak vratite u zamrzivač. I secite ovako što tanje. U tiganj ću sipati 1 supenu kašiku maslinovog ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštamo meso na prženje. Promešat ću i pržiti dok meso ne bude gotovo. Ispržili smo meso i sada ćemo ga poslužiti. Treba mi jedna tortilja. Namazat ću tortilju sa gustim jogurtom. Zatim dodajem luk. Zatim salatu. Paradajz. I na kraju dodajemo meso. Dodat ću malo čilija. I sad ću da uvijem našu tortilju i da uživam u ovom fantastičnom jelu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!
Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo jedan praznični rolat. Idemo! Prvo što ću raditi, uliću u jednu veću činiju 3 jajeta. U jaje zatim dodajem 3 supene kašike pavlake. Zatim ću 300 g tvrdog sira izrendati na krupnije rende. Kad sam narendala sir, dodat ću malo soli i dodat ću suvog peršuna, 1,5 supenu kašiku i sve ću to sad lepo promešati i sjediniti, a pre toga uključite rernu na 180 stepeni da se zagreva. Kada smo sve lepo promešali, u veći pleh od rerne koji smo obložili papirom za pečenje, izliću smesu i razvući po celom plehu. I sada ću razvući smesu po celom plehu. I ovako pripremljenu smesu nosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče između 10 i 12 minuta. Dok se kora peče, za to vreme iseći ću jednu veću glavicu crnog luka na krupnije komade. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Kada se ulje zagrejalo, dodajem luk i pršim dok luk ne bude gotov. Dok se luk prži, za to vreme ću 500 g pilećeg filea iseći na manje komade. Ovako ove veličine da mogu da ga stavim u secka. Iseckanu piletinu stavit ću u secka i samleću ga sitno. Meso sam samlala, a propržen luk stavit ću ovako kroz jednu cediljku da se procedi od dodatnog ulja. Sada ću samlaveno meso staviti u jednu činiju. Pa ću dodati luk. Sve ću to promešati i malo ću začiniti. Stavit ću samo bibera i soli. I to ću sad sve promešati i lepo sjediniti. Evo, kora se ispekla i sada nastavljamo dalje sa radom. I odozgo na koru stavit ću mleveno meso sa lukom i začinjima i rasporedit ću po celoj kori. I kada smo premazali meso, sad ćemo uviti u rolat. I kad smo ovako uvili rolat, sada je bitno da nam ovaj završetak bude ovako dole. I evo, rolat sam stavila na sredinu, završetak je sa donje strane. Sada ću odozgo prekriti sa papirom za pečenje i vraćam ga nazad u rernu na 180 stepeni da se peče između 20 i 30 minuta. I evo, nakon 30 minuta pečenja, rolat je gotov. Sada ćemo skinuti ovaj papir za pečenje i vraćam ga nazad u rernu bukvalno na 2 minuta da uvati finu lepo boju. I evo, rolat je gotov.
bukvalno 2 minuta još dodatno u rerni i sada ću ga ostaviti da se dobro ohladi i onda ćemo ga iseći i poslužiti. I evo, rolat se ohladio i sada ćemo iseći da vidimo kako on izgleda. Pogledajte kako je predivan. Iseći ćemo još jedno parče. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a dobit ćete jedan veoma neobičan i fantastičan rolat koji možete poslužiti za praznike i za vaša veselja. Ako vam se dopada ovaj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i naravno pripremite ovaj preukusni rolat sa piletinom. Prijatno!